brate, ako budem sad kopala, više neću kopati stvari koje su mi. Anđi! Usta hoćem. Da. Nećeš mi, nećeš. A dole šta ćeš? Gde dole? Na rogu. Pantovane, kada? Dobro. Gledaj mi se. Pa ja. Nemoš kaj ti farbe niče? Imam. Pa budu se farbe niče bolje. Neka. Poneću meni ovo. I ovo. Aj poneću ti ja ovaj. Znači salama, sirkom. Zdravo. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste? Dobro, kako ste vi?